Da li je torta ili je pravo? Ja bih rekao da je ovo pravo, nema šanse. Ne, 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 šta? O, dobro, okej, okej, ja sam mislio iskreno, ovo mi već deluje kao kek. Ja mislim da jeste, zbog fonta i svega toga deluje mi kao, da. Ovo je bila torta, ali svakako prelepo napravljena. Ovo nije torta, ovo je pravo 100%. Šta? Hoćeš mi reći da je ovo torta? A ko pravi ovako savršene stvari? Ovo nije torta, ovo je pravo. Molim? U jednom momentu sam se ponadao samo da je ovaj nož samo previše oštar i tu ospod rekao, kako je moguće ovo? Dobro, ovo je torta, torta sigurno. Da, torta, znači po fontu se tačno vidjela, ne može da bude nešto drugo. E, ovo sada je, ovo je fake. Jel fake? Ali ne može sve da bude torta.